Kastavna je u vlasništvu i u ingerenciji Ministarstva odbrane. Ja sam razgovarao i sa ministrima i sa komandantom Kopnene vojske Srbije više puta, Miloslavom Simovićem. Uputio sam i zvanično pismo, predlog da se vrati vojska u kasarnu. I ja sam siguran da će u narednom periodu, da li će to biti 2020. ili 2021. jedan bataljon da bude vraćen u Pirot. Šta znači bataljon? To je formacija od rastegljiva, može da bude do 500 vojnika, ali je realnije da u Pirotu se vrati 200 do 300 profesionalnih vojnika. To znači određeni broj podoficira, određeni broj oficira i ja sam dobio usmena... To je još jedna fabrika. Dobio usmena overavanja, tako je, još jedna fabrika, dobio usmena overavanja da će u toku naredne dve godine zaista da se vrati kasarna u Pirot. Skoro sam imao i posetu načelnika, odnosno šefa kabineta načelnika štaba, da razgovaramo na tu temu. Potrebno je neka rekonstrukcija i mi smo spremni da učestvujemo u rekonstrukciji. Ja sam rekao da smo mi kao lokalna samouprava spremni da izdvojimo deo novca za rekonstrukciju određenih objekta u okviru kasarne koji će se koristiti. Rekao mi je zaista neke novosti, nema više spavaona, znači svi vojnici moraju da spavaju u odvojenim sobama, nema više, na primjer, čučavaca, svi moraju da imaju, sad pričamo o neke banalnosti, ali svi moraju da imaju utikač pored kreveta, dakle, bit će potrebno da se uloži novac u rekonstrukciju, pa sad su to novi savremeno, da tako kažemo, NATO standardi. Ako želimo da vratimo vojsku, morat ćemo da izvršimo rekonstrukciju objekata i da omogućimo da se vojska vrati, ali to je za mene zaista velika stvar. U bezbednostnom smislu, u smislu zapošljavanja, u svakom drugom smislu.